Moja prva reakcija je velika tuga. Prosto kao neko ko radi sa decom svih ovih godina želim da izjavim saučešće svima koji su nastradali. I prosto se pitam da li mi svi kao zajednica, kao stručnjaci možemo nekako da bolje osetimo šta znači sada ovaj metak koji nas je pogodio u dušu praktično cele ove zajednice. Šta je ono što ne vidimo kod te dece? Vi celog života radite sa decom i sa mladim i sa adolescentima. Tako je. Šta je ono što nam promiče? Znači, to su sada pitanja koje ćemo verovatno postavljati sebi, svako pre svega kao čovek sebi i kao roditelj, šta je ono što možda mu promiče, šta je ono što dete ne može da saopšti, to je u stvari najteža situacija koja meni se javlja. Vidimo da je u pitanju dečak koji je bio tih, povučen, miran, koji je imao dobre ocene, koji je samo zbog jedne ocene rešio da prekine živote, možda čak i nameravao sebi. Ali to je takva tenzija koja je njega naterala, znači da se osveti i da toliko teško doživi, da toliko bude teško pogođen jednom ocenom koje se da ispraviti. Znači, govori o detetu koje je pod jako velikim opterećenjem perfekcionističkog nekog uspeha, koji je isto verovatno bio kivan ili ljute, a sada ne znam samo zbog čega je na decu, zašto je na decu pucao. Da li je to u pitanju bilo vršnjačko neko, ne znam da kažem, nasilje, možda je nešto što je on trpeo. Znači, verovatno su njegova očekivanja od samog društva u kome se nalazi, od svoje sredine, od školske sredine, bila potpuno drugačija od onoga što se u stvari realno oko njega nalazi. Znači, tu je neka nekompatibilnost ličnih ciljeva, projekcije, svog uspeha, možda strah od kazne, možda strah od toga da će ga grdnja roditelja dotući, da li je neko vršio pritisak. Naravno, apsolutno ne želim ništa da kažem za samu porodicu koja je sigurno radila sve u njegovom najboljem interesu.